zaista mislim da je jako važno ne zapostaviti nikada ni parlamentarnu saradnju i naravno između dva parlamenta, ali i za nas, dakle, predstavnike vlade, je jako važno da nas čuju i parlamentarci, da znaju našu argumentaciju, da razumeju koje su političke i ekonomske okolnosti, jer na kraju krajeva i oni učestvuju i to na veoma važan način u odluci, dakle, o tome da li će i kako i kada Srbija ne samo otvoriti poglavlje, nego kako će napredovati na evropskom putu. Mislim da je jako važno raditi stalno, raditi puno, susretati se sa ljudima, dakle, i iz vlade, i iz parlamenta, i evo, ja mogu samo da kažem da smo još jednom dobili potvrdu, dakle, podrške za ono što Srbija radi na svom reformskom putu. Očekujemo da dobijemo tu vrstu ohrabrenja, dakle, nastavkom, kvalitetnim nastavkom evropskih integracija Srbije i u svakom slučaju Austrija, kao što je i danas potvrdio drugi predsednik parlamenta, gospodin Kopf, je zaista važan i snažan i dobar partner Srbije na ovom putu, kao i zemljama Zapadnog Balkana, ali svakako mi kao Srbija ćemo uraditi sve što je do nas, da za naše ljude već za 2-3 godine počne zaista bolji život. Ja znam da ljudi vrlo često kažu, pa dobro, opet te evropske integracije i šta smo sada dobili. Ne radi se o tome da ćemo nešto odmah dobiti, ali je važan taj put da bismo mi reformisali sebe, reformisali društvo, da bi živeli zaista bolje, ako ne sutra, za nekoliko godina, i da na kraju krajeva konačno imamo prijatelje u svetu i da održavamo sa njima dobre kontakte, da prezentujemo pozicije Srbije, da kažemo šta možemo, šta ne možemo, gde su nam problemi, da ne pričamo samo, dakle, dajući prazna obećanja, a zatim ne realizujući neke stvari, ne zbog Evropske unije, ne zbog drugih, zbog nas pre svega, i mislim da je ova vlada pokazala da smo jedan pouzdan i kvalitetan partner i da ćemo sutra biti dobra članica Evropske unije, a i sve to na stranu, mislim da je dobro da spoljnopolitička aktivnost bude intenzivna i da Srbija gradi svoje pozicije i u Evropi i u svetu.